Pozdrav dragi moji, dragi moji, dobrodošli još jedan u nizu videa o kolekciji moje šminke, ovaj i declutter takođe. Ne, i vidite po naslovu da se radi ovaj put o primerima, tako da ako želite saznate koje primere ja posjedujem, koje ćemo odstraniti, koje ćemo sačuvati, ostanite uz meni za ovaj video. Elem, da počnemo, će i ovo biti jedan od dužih videa, kao i onaj od sa korektorima. Ovo, idemo, prvi koji sam uhvatio jeste Revolution Pro Blur Stick Universal Face Primer od Revolutiona, kao što sam već pomenuo, znači odličan primer. Odličan, ako ga niste probali, probajte ga. Ja ga imam još mrvicu, znači, bukvalno još možda 5 milimetra, pola milimetra. Odnosno 5 mm. Ne, 5 mm. Da, 5 mm. Tako da definitivno mi treba novi. I definitivno ću kupiti novi ako smo da ga iskopam. Odličan, odličan, odličan primer. Idemo dalje. Ovo je jedan od novih i nisam siguran još šta mislim o njemu. Moram ga još malo isprobati. Jednom sam ga sam isprobao i ništa nije valjalo u kombinaciji sa određenim puderom. A reč je o Revlonovom Prime Plus Mattifying and Pore Reducing Primer. Idemo dalje. NYX-ov Bare With Me Hydrating Jelly Primer. Odlična stvar, doduše ga ne koristim samo kao primer, koristim ga za hidrataciju kože, pa onda nakon toga stavim primer koji mi popunjava pore. Ali odlična, odlična stvarčica, ako niste probali, obavezno probajte. Pogotovo ako ima suvu kožu. Imamo Rose Toner Photofocus od Wet n Wild. Ovo je kao tonik za lice u spreju. Ne znam zašto mi se nalazi među tonerima, među primerima. Ali ovo je kao sprej za tonik za lice bez alkohola sa aruženom vodicom. Za nežno uklanjanje nečistoće sa lica. Znači, ovo mi je vodica za uklanjanje nečistoće sa lica, tako da ne znam šta traži ovde. Ovo imam Essence of Prime and Last Daily Diaries Hydrating Primer Mist. Znači, ovo je kao za dodatnu hidrataciju pre nešto krenete sa šminkom. Ovo definitivno ostaje. Imamo od Revolutiona Pore Blur Primer koji izgleda ovako. Ne znam što bih vam rekao o ovom primeru, ali ostaje za sada. Definition Airbrush Primer. Zašto sam ovo ostavio? Ne mogu da se setim. Zato što je kao airbrush. Vjerojatno sam ga zato ostavio. Da, izgleda lako. Definition je brand drogerijski iz Targeta, Kmarta, ne znam tačno Target, čini mi se. Ovo je tako dajte, nek stoji za svaki slučaj. Imamo Back in Rejuvenating Primer, Tightening and Hydrating Formula, znači formula ima za zatezanje i za hidriranje takođe. Odličan primer i do duše dugo ga imam, ali još funkcioniše. Tako da back in general primere su odlični, imao sam i onaj drugi, ne mogu da se setim, otišao mi je očini su prošlim i pretušim MTC-ima, odličan, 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 imamo Catrice Prime and Fine Poreless Blur Primer, Goodbye Pores, izgleda ovako, imamo Bourjois Healthy Mix Base Blurring Primer, znači kao bluruje lice, imamo Oh Bloom Prep and Prime Primer, izgleda ovako. Imamo odličan, odličan Maybellinov Baby Skin Instant Fatigue i Instant Pore Eraser Primer, znači to su ova dva primera, odlična su, odlična. Ovo je duše Fatigue Blur, znači kao delujete odmah, ima onaj kao peachy malo bojice u sebi, tako da je odlično da pokrije ako imate neke flekice po licu, a ovo je ono klasičan Instant Pore Eraser, odličan, odličan primer od Maybellina. Idemo dalje, imamo Elf of Poreless Face Primer koji izgleda ovako.
Da li je ovo čudo u stvari? Da, dobro je. Znači, čim vidim tu gustu teksturu na primjeru, znači da, ok, radi nešto za bore, pore. Ovo, 183 day by trendy tab, pore filter plus mattifying, pore filter plus mattifying base spray. Uglavnom izgleda ovako, ova cica maca, ovaj base spray, znači ovo je kao za matiranje i pore filter, znači ovo je kao da isprskate pre nego što krenete da nanosite šminku. Ne znam da li sam ga iskoristio jednom. Šta ćeš? Šta radiš? Ništa. Šminku. Hello? Ja ću da vam kažem šta nema. Nema toalet papira. A, gde beži? Nema ni ulja. Beži. Zejtina, A zato ima šminke. Vidi, ima za ispod očiju, za ovo, za mazanje. Beži. Ja ću ti kažem šta ima. Neo, vodi ga do. Si uspeo? Nisam. E, dobro. Imamo Lakurin Face Primer Soft Focus Dermatology Oil Free Dermatology, Oil Free Dermatology Test. Ajde, zato što je Oil Free, ostavit ću ga da bude u kolekciji. Ovdje imamo Poreless Putty Primer od Elfa. Znam da prvi put kad sam ga probao, moram biti iskren sa vama, prvi put kad sam ga probao, u stvari imate i dokaze na mojim videima, ne znam tačno kom, da li je ovo bilo šminkanje, random, nisam siguran. Uglavnom imate moj prvi utisak da ništa posebno ovaj nije pravilno, pošto sada su ga svi hvalili, svi do neba i ne znam nija šta. Ja kad sam ga prvi put probao, nije mi bio sad nešto wow, možda zato što su ga svi toliko hvalili, pa sam ja možda puno očekivao. Ali sad što ga duže koristim, znači koristio sam ga sad u prethodnih nekoliko videa, čini mi se. Sljedeći imamo Foundation Primer od Laura Mercier Radiance, znači ovaj primer je odličan ako želite da imate onaj kao ispod pudera, prosto onaj healthy sjaj. Tako da, odličan je primer, znači imao sam i mali, isti ovakav, imam ga još uvek, jedan sam, čini mi se, već potrošio. Ovo je drugi, ovo je kao neka tester varijanta, ona je kao džepna, mala, što možete kupiti ispred kase, a ovo je kao pravi original pakovanje, jel? Ovo je odnosno pravo ono celo pakovanje, znači ovo celo ima 50 ml, a ova mala ima 30 ml, tako da to je isti proizvod, samo u drugačijoj mililitraži. Odličan primer, znači ako niste probali, probajte ga. Imamo Wet n Wild Face Primer Matte. Imamo Golden Rose Mattifying and Pore Minimizing Silky Smooth Matte Finish Primer. Znači, kao što možete primetiti, gde god ima pore, gde se spominju, to je moje, Mattifying Pore Minimizing Primer with Black Clay od Essence-a. Onda imamo Face Studio Primer, Pore Minimizing Primer od Maybelline-a. Onda imamo Illuminating Primer od Flormara. Ovo je Illuminating Primer, ovo je duše nešto, i ovo je staro kod mene stoji već dugo. I mislim da ovo čak mi neće ni da izaći. Mislim da je ovo završilo karijeru. Da, otpala mi je ova pumpica u stvari. Tako da, nažalost, Flormer odlazi u zaborav. Essence Prime and Less Daily Diaries Mattifying Primer Gel. Onda imamo Serum The Base a la Rose. Rose Primer Serum od Wet n Wild Photo Focus. To je onaj serum što Instagram je preplavljen s ovim, znači uzmete ovaj serum, stavite ga na lice pre šminkanje ili možete ga čak pomiješati i u puder tečni i daje vam onako malo taj kao neki, šta znam, sjaj ili šta god. Jako lepo miriši. Onda imam Revlon Youth Fix Blur
primer for face and neck, odličan primer. Ovo ima ovu kao pipicu gore i koji izgleda ovako i s tim kao prosto kao imate ovde dole, pritiskate da izađe proizvod i onda s tim prosto kao utrljate, da ne morate da stavljate na prste. Tuša, ne znam ni ovo koliko je baš higijenski, jer kad jednom natrljate na lice, kontam da, ako ima neke bakterije, da ostaju tu, tako da vi posle, kad stoji, to stoji, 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 razmnožava se i onda opet utrljavate. Tako da mislim da je sigurnije kad stavite na ruku, pa utrljate na lice. Ali kao, ako ste razmišljali da uzmete, odličan je za za bore, pore. Onda imamo designer brand Blur Primer, Blur Skin Like Magic. Doduše, ne sjećam se nešto baš da je tako, ali vrlo moguće se odrediti onako dosta gust. Ok, ostaje takođe sa nama. Imamo Ofrin Absolute Cover Face Primer, koji izgleda ovako i njega imam jako dugo. Pa da još funkcioniše. Pa, nema nikakav poseban miris da možete da kažete da ne valja, tako da ajde, mogo bi, sećao sam se da ga imam sada, pa bi mogo da ga potrošim. Idemo dalje, imamo Ingrid Makeup Base Smoothing and Mattifying. Izgleda ovako, znači ovako providno je. I ovo imam jako dugo. I, ok, funkcioniše, znači matira i smooth, kao, kreira kao smooth, glatku površinu, jel? Ok, ostavit ćemo to. Najbolji primer, odličan, odličan, odličan primer je Pore Filler od NYX-a. Mislim da je ovo, dajem da vam još malkice samo u ćoškovima, znači još jedna možda da ga iskoristim i mogu da ga stavim u utise. I to bi mogu i da uradim. Da ga panujemo. Girl Australis Oil Free Primer. Keep your face and neck, a face on fleek with our oil free primer. Ok, gleda ovako. Australis je belgijski brand ovde u Australiji. Glossip od Smooth and Feeling Base od Glossip Makeup iz Milana. Gleda ovako, znači kao teglica staklena. Odličan primer. Imamo odličan, također jedan odličan primer u teglici L'Oreal Base Magique, odličan primer. Imamo pupin primer u ovoj teglici ovako, znači pupa primer, ne mogu vam ništa drugo reći, jer to je samo pupa primer do duše. Ne znam da li ovo još uvek valja ili ne valja. Neke tačkice su se vode pojavile po njemu. Doduše ne smrdi ništa, ali ovaj ne bih se igrao. Tako da ću ovaj puder ipak skloniti sa strane. Odnosno primer, čuvena puder. Imamo Catrice Pure Radiance Glowerizer. Znači imamo ovaj kao, šta znam, koristi se kao onaj Wet n Wild Rose serum, znači stavite ga pre šminkanja da vam da kao taj neki sjaj zdrav, znači ima ove kuglice, ne znam koliko može da se vidi, znači ima te kao kuglice neke šampanjac boje, koje daju verovatno taj kao radiance, šta god, ali nije loša stvarčica. I imamo NYX Total Control Drop Primer od NYX-a. Izgleda ovako i njega doduše imam dosta dugo, da li ovo fercera uopšte. Da. Nije promenio, šta mu kaže, primer, base, drop primer. Ne piše ništa, više piše samo drop primer, total control. Control čega? Ne znam da li je za mat, da li je za... Nikad ga nisam činio, mislim, možda sam ga samo jednom iskoristio, tako da
ne znam, malo ću istražiti da vidim kakav je to primer, pa ću onda odlučiti šta ću s njim. I to je bilo to, dragi moji, došli smo do kraja i ovog video tutoriala, odnosno ovog videa. Nadam se ste uživali. Ako je tako znam da budu zapravo like, vidimo se naredno. A vi mi slobodno šerujte dole vaš omiljeni primer i možda vaše iskustvo ako ste probali nešto od ovoga ili nešto što mi preporučujete da probam, a ja ga nemam u kolekciji. I to je bilo to. Ljubim vas i voli vaš deki. Bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.